polako s tu biciklu. Ćuti mali, ima te ubijem. Ajmo. Tako je. Ostaje mali živ. Mali, ostao si živ. Al si se zaglavio dole kod lančanika i ne može nigdje od lančanika. Masna glava, masna kosa. Kako lete nogice. Ko na žurci nekoj. Bam, bam, bam. Idemo na sljedeću šemu. Ovo mi deluje mnogo zanimljivo. Kao klipovi u Minecraftu. Šta treba da radim tu? Piše da sačekamo. Ajde, sačekat ćemo. Ovo je nemoguće preći. A ima i stvarno neke šeme mentalske, majke. Nema šanse da se pređu. Gledaj šta radi ovdje. Pravi od mene pljeskavicu, bre. Čekaj. Tu su srećne naočare. Idemo. Kukulele. Budi crv jednom u životu. Ajmo, tako je. Dobro je, prošli smo. Opa, idemo dalje. Čovječe, što su zeznute ove kugle. Kako bre da prođemo? Gledaj kako sam ga zaglavio. Matori, možeš li? Matori, izvuci se odatle. Izvlači se, nemoj da ti pukne vrat. Ajmo, možeš ti to. Sada krećemo na malo težu šemu. Idemo sa debelom ženom koja je krenula iz prodavnicu. Ajmo. Ovo izgleda nemoguće preći. Ajmo malo gasa, deda. Ne može polako da se vozi. Juri nas kugla. Ide ga slepo crevo. Da promijenim čoveka za ovo. Da vidimo ko će moći ovo da pređe. Možda ova Bakuta. Bakuta, idemo, jesi kupila ćevapa? Samo polako Bakuta. Ne! Šta je sad ćevap, šta je kikiriki, šta je kobasica? Ne zna se ništa. Polako, sine moj, polako. Ne. Nema je mnogo retardirana, ali probat ću još jedan red. Šta bi sa sinom? Sine! Proklet bio! Ne! Jedan. Šta je bre ovo? Čekić. Ne! Ovo sekirče bre. Sekirče. Ajmo da probamo. Idemo. Ne! Prešao sam, ali bez glave. Tu je problem veliki. Sad ćemo probamo bez čora. Ova šema je mnogo onako zanimljiva, kako da kažem.